videli smo i ovu situaciju. Mina, kako komentarišeš ovaj odnos? Pa sve, pre svega, Maje i Janjuša, čuli smo da i on kaže nemoj više onda kada si tužna da tražiš moj pogled i da slažeš te tužne izraze lica. Ona čak to nije opovrgla, nije rekla da to nije tačno. Ali je rekla, ali eto, ti si mene prevario, ti si mene ostavio, ti si meni to i to uradio. Jel misliš da Maja u stvari voli Janjuša i dalje? Pa mislim da ga i dalje voli. Iskreno, ima dosta nekih stranica gde se vide ti Majini pogledi ka Janjušu. I ipak mislim da ona ima neku grižnu savest za stvari koja je radila njemu i napolju i sad i ta famozna trudnoća koja se spominje i sa čorbom i sve to. Ali mislim da se Maja dosta opekla i ona je ušla u studio, ne znam, stav neki, ona je sad zvezda, znači predstavila se kao da je samopouzdanje ono, znači da je beskonačno. Na kraju uđe unutra i radi sve ovo što radi, ona je i dalje nestabilna u svojoj glavi i apsolutno izgubila kompas o nekim stvarima i tu neku realnost, ali da, mislim da i dalje voli Janjuša. Što i Filip u nekim trenucima kaže, mislim, ti ideš sa njim, sediš, pričaš i onda dolaziš kod mene da prepričavaš. Mislim da ona i dalje pati i žali za njim. Čekaj, mi sad onda imamo situaciju, vidimo sada i ovdje ispred rehaba da Dalila plače, Dejan je tu i Miki Đuričić koji komu priča. Ali svi su u crvenom, vidi. Sa njima o nečemu. Pa da, pa to je ta božićna atmosfera. Da, malo suza, malo sete. Ona plače, deki se smeje. Ali vidjet ćemo ko će nežno da je ljubi dok ona plače i da li će. Imamo sada tu situaciju, kažeš da car, da li car i dalje hvata poglede, da li ili ne priča se o tome. Pa i kod Drveta je on bio rekao da i najviše, ajde da kažem, neku tu emociju, to smo čuli malo pre, imao prema Dalili, da je nekako najviše... Ali čini se da ideja ne može da odoli i dalje Dalili. Pa ima tu, ima. Mislim, opet dugo su oni bili zajedno i nekako u nekim trenucima je njemu žao, ali mislim da nekad kompleksi sujeta mu ne dozvoljavaju i zato bude onako bezobrazno. Zato je pljuno onaj dan u picu, nosio po kući pa pitao ko će, on je, mislim da je teo da Lili da ponudi. Da, sad kažu neki da je pljunuo, neki kažu da je izbacio žvaku u karton. Da, pljunuo, ja malo pregledam. Gledala sam 20 puta klip, nije čitala svi komentare. Baš mi onako, kao da je pljunuto, ali dobro. Neko kaže da je koštica od masline, neko kaže da je žvaka, neko kaže da je... To on u stvari najbolje zna. Mislim da i on ima isto tu, da mu je u nekim trenucima žao, ali da mu ego i sujeta ne dozvoljavaju da ide ka toj strani da se miri sa njom. Vidiš i kako on rekao Mići da treba malo Dalilu da čuva zato što svi je napadaju. Naš, mislim da opet je on u nekoj situaciji više ispao čovek prema njoj. Ne znam odakle njoj uopšte pravo da ona njemu zamera i da mu preti ako on bude imao s nekim odnos. Mislim da ona i tekako sad shvatila šta je izgubila i koliko je izgubila. I da ako izgubi Dejana definitivno da neće imati zaista ništa. Ništa, da. Apsolutno. Ali Dejan je i dalje tu, evo i sada dok plače vidimo da je on pored. Mislim, prosto čovek koji ne voli ženu, mislim da ne bi uopšte bio tu. Ali hajde, vidjet ćemo šta će se tu još dešavati. Hajde se vratimo na sve ono što se dešavalo između Dalile, cara, Maje, Dejana proteklih dana.